S nama je novi igrač NK Osijeka, bivši igrač Šibenika, Mateo Barać. Mateo, veseli li te što ćeš imati priliku zaigrati u Osijeku u prvoj ligi? Naravno, veseli me. Mislim da sam došao u veoma jak klub i nadam se da ću ispuniti kriterije navijača, koji su naš 12. Igrač, i da ću ispuniti trenerove želje i naravno želje NK Osijeka. Predstavlja ti to izazov i što očekuješ? Pa naravno da je veliki izazov, nikad prije nisam bio u prvoj lizi i sa Šibenikom nisam uspio ući, i mislim da mi je ovo prilika, ja nivo više, i nadam se da ću se nametnuti, i to je to. Poznaješ li možda našeg igrača Sinjanina Nikolu Matasa? Naravno, moj dobar prijatelj, i kad sam došao vam u Osijek, velika me podrška i nadam se da ćemo se dobro slagati i da ćemo skupa naravno igrati. Mateo, nama je jako drago što si došao u naš klub i želimo ti puno sreće. Puno hvala i trebaće mi puno sreće, tako da nadam se da će sve dobro proći. Hvala. Hvala vama.